Kako biste odstranili fleke sa nameštaja, bit će vam potrebna jedna tableta za mašinsko pranje sudova koju ćete staviti u vodu. Ostavite zatim da se otopi ili jednostavno ovako rukom protrljajte i otopite je. Koristite mlaku, odnosno toplu vodu. Biće vam potrebna mikrofiber krpa koju ćete dobro ovako da namočite u ovu tečnost, a zatim i da je ocelite. Stavite ovako mikrofiber krpu, pa na nju stavite poklopac od šerpe. A zatim ga obavite ovako. Možete ovo ovako da koristite, a možete i da pričvrstite uz pomoć gumice. I dobili smo jednu veliku četku kojom ćemo da na lak, jednostavan način očistimo nameštaj. Nameštaj je sada potrebno jednostavno da istrljate. Kada imate decu, znate i sami da se nameštaj jako brzo prlja, a ako ovo redovno radite, nećete imati većih problema sa flekama. Povremeno je potrebno da ovako ponovo isperete krpu u ovoj tečnosti i da je ocelite, pa dalje da sve izribate. Vrlo lako odstranjuje fleke, zato što su tablete za mašinsko pranje sudova veoma koncentrovane i inače su napravljene da razbijaju masnoće, tako da će ovo jako lepo očistiti vaš nameštaj, a nećete ga previše natopiti kao kada biste ga ribali ribaćom četkom. Potrebna vam je zatim čista voda, pa u tu čistu vodu jednostavno isperite krpu ili uzmite novu, svejedno. Dobro je odcedite i ponovite postupak, odnosno pređite još jednom preko nameštaja. I evo pogledajte, čak se i vidi da je ipak malo prljavštine nahvatalo ovde na ovoj krpi. Ako vam se dopada ovaj video, ostavite mi jedan like. Ja vas puno pozdravljam. Ćao!